Bien, je crois qu'une maison d'édition est avant tout la somme des découvertes et des rencontres qu'on peut faire, rencontres d'écrivains, rencontres de textes. Mislim da je jedna izdavačka kuća treba da se stremi kon su davanje sredbina pisatelji na tekstovi, na imaginarno. I zato nije sme srekni što je objavuvame poezijata na Aco Šopov, što za nas beše jedna vistinska sredba. Nije izdavame stranska literatura, vo jedna edicija so golema reputacija vo Francija, čiji katalog broji 70% stranska literatura, a ostatok ote francuska literatura. Nije ga otkrivme Aco Šopov, kako što mnogo često gi otkrivame stranski te poeti, blagodarenje na Eduard Monik, čija poetska antologija veke se pojavi vo ova kolekcija vo naše izdanje. Vo sobstven izbor na Aco Šopov nas ni predstavuva sušnost usoglasuvanje na 3 izdavačke orijentacije što gi imame. Za nas predstavuva otkrivanje na jedan golem stranski poetski glas koji se ušte nije poznat na francuskata poezija, na francuskata publika. Srekni sme da je napravime ova difuzijata na ova poezija kao je francuskata i frankofonskata publika. To je isto taka predstavuva produžuvanje na našata kolekcija vo sobstveni izbor, vo koje od poetite barame samite da si napravati izbor na unije pesne što najmnogo im znača. Tato Šopov to pred svojata smrt go napravil jedan takov obit i blagodarenje na Jasmina Šopova i Eduard Monik nije možeme da go izdademe ovoj izbor. Nije sme srekni što go objavuvame Aco Šopov i zato što to go pravime sa UNESCO i kolekcijata na reprezentativnite dela. De choisir, de sélectionner les poèmes auxquels ils tiennent le plus particulièrement. Il se trouve qu'Aco Šopov, avant de mourir, s'était livré à cet exercice et que grâce à sa fille Jasmina Šopova, grâce à Eduard Monik, nous avons pu publier cette traduction. Et enfin, nous sommes heureux de publier Aco Šopov et il se trouve particulièrement bien dans notre catalogue puisque nous avons en plus l'opportunité de publier ces textes avec l'UNESCO dans cette collection d'œuvres représentatives.